Razgovaramo sa ministrom omladine i sporta Vanjom Udovičićem, koji je danas posetio našu školu. Gospodine ministre, dobrodošli. Znamo da ste posetili puno škola u Srbiji. Kako vam deluje ova naša? Kakvi su prvi utisci? Pa ja mislim da ovako lepe, vesele, mlade ljude nisam vidio nigde u Srbiji. I čestitam na svim sportskim uspesima koje ste napravili, čestitam na fenomenalnoj inicijativi i na onome što radite. Iskreno se nadam da neće samo naše odbojkašice i rukometašice biti poznate širom Srbije i Evrope, već da će i futboleri i košarkaši napraviti taj isti rezultat. Vi ste proslavljeni sportista, a danas ministar u vladi. Uvek me je zanimalo u kom je bazenu bilo teže plivati, u političkom ili pravom bazenu? Najteže u hladnoj vodi plivati. To je najteže. Hvala. Na koji sve način podržavate sportske školske aktivnosti? Au, pa ja sa tebi mogu da pričam baš mnogo o tome. Ali, ajmo ovako. Meni je želja da do početka 2020. povećamo broj dece u sistemu školskog sporta na 200.000. Pre 4 godine sam zatekao 120.000 dece u sistemu školskog sporta, sada je 165 i moj cilj, pošto uvek težim da budem najbolji, jeste da prebacim cifru, to je broj od 200 mladih ljudi u sistemu školskog sporta, što smatram da će pomoći u mnogome za kvalitetnije razvijanje mladih ljudi, ali prvenstveno da na jedan zdrav način pristupimo mladim ljudima i pošaljemo poruku da je sport sve i da sport mora da bude sastavni deo svakog od nas. Pošto je ovo škola, moram da vas pitam, kakve vi uspomene nosite na školske dane i ko je vaš omiljeni predmet u školi bio? Pored fizičkog, naravno, meni je omiljeni predmet bila matematika i fizika, gde sam išao iz tih predmeta na takmičenja, a dani školski su nestašni, vrlo uspešni, pa onda još malo nestašni i uvek se sećamo svi one prve simpatije. Zašto je važno da se mladi bave sportom? Imate li neku podsticajnu poruku? Pa mislim da je... Zašto je važno je nešto što je demagogija, što bi ja mogao naširoko da pričam. Ali je vrlo bitno da imamo najuspešnije sportiste na svetu. Ali ne može svako da bude Ivana Španović i ne može svako da bude Novak Đoković. Ali je bitno da kroz ovakve aktivnosti ljudi shvate da je sport nešto što treba da čini svakog od nas i da su granice tamo da ih mi postavljamo, a ne da ih drugi postavljaju. I da kad sanjamo, moramo da sanjamo na slatke snove, velike snove i da znamo da upravo gledajući i Novaka, Ivanu i sve ostale naše sportiste, pa i Bobanu, da može se iz Bora, iz bilo kog dijela Srbije postati svetski šampion. Ministre, hvala puno na ovom kratkom razgovoru. Hvala vama. Predsedniče, vi ste danas i domaćin i gost. Da li može jedno pitanje za vas? Naravno, izvolite uvijek. Danas smo prisustvovali jednoj lepoj akciji Ministarstva omladine i sporta. A kako su planovi naše opštine za poboljšanje uslova i podsticaj za bavljanje dece u sportu? Evidentno je da opština Bor je počela u prethodnim godinama zaista ozbiljno da se bavi školstvom i mladima, i ono što je za nas veoma bitno, da školski sport je način života. Kada mlad čovek, a ja sam nekada bio sportista, ne tako uspešan kao ministar, ali se bavio karateom 13 godina, kada mlad čovek uđe u sport, on počne da razmišlja potpuno drugačije. Počinje se bavi, da shvata i razvije zdrav duh i počinje da se bavi životom na jedan lepši, civilizovani način. Opština Bor će, kao što i prošle godine i ove godine, odvojiti finansijska sredstva za uređenje ovih naših lepih škola. I vrlo je bitno da ćemo to nastaviti u 2018. godini, a kako to u 2018. tako 2019. 20. i svih narednih godina. Jer ako imamo lepe škole, zdrave škole, imamo i zdravu i lepu djecu koja su budućnost našeg društva. Još jedno pitanje za vas. Koji sport vi volite? Ja sam bio karatista 13 godina, volim karate, ali volim i kolektivne sportove, naravno fudbal, košarku, davno je to bilo, ali to su uglavnom ti sportovi. Da li se još nekim sportom možda bavite rekreativno danas? Naravno sa fudbalom, ne vidi se to baš na meni, ali pomalo fudbalom sa prijateljima. I Petar i ja putujemo sutra i preko sutra na takmičenje. Petar na međuokružnu košarci, a ja na republičko u rukometu. Nadamo se da ćete nas podržati. Sigurno ću vas podržati, obezbedit ćemo sve što vam je potrebno
da odete na takmičenje, a ja verujem da ćete kao i do sada doneti dobre rezultate. Želim vam sutra uspešno takmičenje i želim vam dobar rezultat. Živi i bili. Predsedniče, hvala vam puno na odgovorima. Uvek sa vama, hvala vam. Za Školski sport Srbije, Mila Milojević i Petar Novaković. Vaši đaci reporteri iz osnovne škole 3. oktobar, Bor. Bravo, super.